Jel volite generalno da idete na promocije knjiga? Da li ne, ne volim, ne idem ni na sahrane, ni na promocije, zato što ja idem sa mojim knjigama po pet puta nedeljno, nema tog malog mesta gde nisam bila i dovde mi je promocija. A što ste došli ovo? Zato što mi je Jasmina ratni drug iz realitija. A šta mislite o elitnim prostitutkama? Draga, to mi ne možemo biti srednji vek i da se pravimo da toga nema. Od kad ima civilizacije, ima prostitucije. To se mora legalizovati i sve će biti u redu. I ne znamo zašto je Italija bolja od nas. Tamo je Čičolina, koja je bila čuvena prostitutka, bila je narodni poslanik u parlamentu. I to tako treba da bude. To je zanimanje koje ne možete ukinuti dekretom. Ne može, ali to mnogo je pod velom trgovine ljudima. Draga, a prostitucija je na svakom koraku, u svim zanimanjima, u čovekovom životu i mi to ne možemo ukinuti. Ali ovo možemo legalizovati. Ali to vam je isto na kraju? Nije isto, draga. Kad se političari bave prostitucijom, to ne možete legalizovati. A kako da znate koja je političara, koja je obična žena, koja je samo oteta? Ne mislim na tu. Prostitucije ima mnogo lica. Nije samo muško-ženski i prodaja tela. Mnogo je opasnija ova druga prostitucija, a nju ne možemo legalizovati. A šta mislite o ovom modernom zanimanju starleta? Draga, to je, ja to volim i volela bih svima da poželim sreću, jer biti starleta to znači da je devojka ambiciozna, da želi da prevaziđe sebe, da prevaziđe neprevaziđene. I one se brinu o sebi i to je lepo. A da li vi imate mlađe koleginice ili prijateljice koje su starlete ili se bave prostitucijom? Pa ovo za prostituciju, to pošto je zabranjeno, onda one to kriju. Da, i ja onda, pošto kriju, ja... A vi biste se družili? Mislim, vama to ne smeta? Pa naravno da mi ne smeta. Što neko pravi hleb, neko peče rakiju, neko voli to. Mislim, to su razne želje ljudi. Eva, da li verujete u crnu magiju, u vračarne estradi? Ne. Ni u horoskop, ni u... ono kako se zove, onaj Estradamu, kako se zove? Nostradamus. Ništa ja to... Ni Tarabić, ništa. Jok. A Baba Vanga? Ma jok, ništa, to ne verujem. Jer, znate, ja već imam tolike godine i susretala sam ja takve ljude. I ovaj Veličković, kad god me vidi, umre od smeha jer ga zovem Vračaro. I što? Pa zato što šta god mi je rekao i oni bilo ko, to se ne poklapa sa realnošću. A može se izvrnuti pa reći, ah, Veličković mi je rekao. Ali lako je posle bitke biti general. Hvala. Hvala puno. Hvala.